Pratite 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić. Širom sveta obeležava se Međunarodni dan Roma. I navikli smo da poruke koje se tiču nezakonitih dečijih brakova, dečijeg rada i diskriminacije sa kojom se Romi suočavaju cele godine, uglavnom šalju stariji aktivisti nevladinih organizacija i političari. Međutim, ove godine mi smo gosti Grab fondacije, a sa nama su članice prvog ženskog romskog benda u svetu, tačnije niški deo ovog benda. To su dve zlate, Aleksandra, Anastasija, Sonja i Vela. Nisam pogrešila, nečije. Suza, dobro. Suza i Vela. Evo da krenemo od zlate, jel može? Ko su devojke iz Pretty Loud benda? Pretty Loud su divne devojke koje se bore pre svega za ženska prava, protiv diskriminacije svih Roma i bori se protiv rane ude, što je pre bilo jako učestalo kod Roma, sada se to i malo smanjilo. A i mi isto doprinosimo našom muzikom i našom porukom jakom. Kada je nastao bend? Krenuli ste kroz radionice Grab fondacije, jel tako? Da predstavimo malo i Grab fondaciju. Ko će da priča o tome? Hajde da vidimo. Pretty Loud je nastao u sklopu Grab fondacije 2014. godine. Krenula je kao muzička radionica? Da, u sklopu muzičkih radionica. Dobro, Grab fondacija nema samo muzičke radionice, nego pomaže deci u obrazovanju, jel tako? Tako, pomaže u edukaciji mladih Roma. Imaju te razne kreativne i umetničke radionice. Kako se vi to borite za prava devojčica? Pa mi kroz našu muziku i naše tekstove pokušavamo da prenesemo naš glas. Bend je do sada Pretty Loud, kada govorimo, znači mislimo i na beogradski i na niški deo, izbacio jedan spot, u stvari kao spoj više pesama, je li tako? Jedan deo govori da devojka se udala ne svojom voljom i da ona to uopšte nije htela. Vi sve imate između 17 i 27 godina, ali tako, vi ste ovde mlađi deo. Od 14 do 14. Su mogli šta kažu vaše mame, rođake, prijateljice? Su mogli one pre 10 godina da zamisle da će to ovako mlade generacije da se bave ovako ozbiljnim temama? Pa, smatram da naši roditelji u početku niko nije baš toliko smatrao ozbiljno ovo što smo počeli da radimo, ali vremenom da, shvatili su i svih nas podržavaju. U ovome i ponosni su nas. Prvi spot je, kao što smo rekli, govori o tim maloletničkim brakovima, a specifično privukli ste pažnju javnosti, što malo repujete, malo hip-hop, pa zašto ste se odlučili baš za hip-hop i te muzičke žanrove? Hip-hop je danas jako slušan i jednostavno našu tradicionalnu muziku ne slušaju baš svi. Pa smo htjeli da pomešamo taj hip-hop i našu tradicionalnu muziku i stvarno nismo očekivali toliku slušanost pesme i jako nam je drago zbog toga. Tekstove pišemo mi uz pomoć naših mentora, oni to stvaraju u realizaciju naših. I pesme snimate na tri jezika, ali tako ima kombinacije? Da, pišemo na romskom, srpskom i engleskom. Koliko je teško? Kako se uklapate? Pa, nama nije teško, mi smo navikli na to i super nam ide. Nije da smo navikli, stvarno volimo da pišemo ono što nam ide. Zanimljivo je kad se pomešaju ta tri jezika zajedno. Onda očekujete slušanost na više podneblje, ali tako? Da. Niški deo benda sprema jednu novu stvar. Tako, spremamo spot za našu novu pesmu, Na nema duži tipa, što znači nemam dva života. Ta pesma se radi o devojci koja priča tom svom nekom dečku da nema dva života, da samo njemu taj jedan da ima i svoje snove. Ne samo za ljubav, već i za nešto drugo. I sada, UNICEF-ovo istraživanje je pokazalo da se polovina romskih devojčica uda pre 18. godine, a oko 15% i pri kraju osnovne škole. Kakva je situacija kod vas? Ili imate vi tako ne? Vaše drugarice iz škole? Pa ima, evo, na primjer, moja drugarica iz osnovne škole se ona udala oko 14-13 godina, evo, već imaju i dete, što to stvarno možda nije okej, pošto danas je 21. vek i možda treba prvo neki svoj san da
ostvaruje, pa onda... Moram da napomenem da se dosta tih mladih devojčica ne udaju i svojom voljom. Neki su udaju svojom voljom, a neke ne. Ne. Ne, sada se vreme i promenilo. Sada i roditelji su više po tome da njihova deca završavaju škole. Tako. Nego sada naše mlade devojke, ne samo i devojke i momci, mladi, previše traže za tim porodičnim životom, ali naša poruka je u stvari da mi sad u ovim godinama treba i da živimo, i da se provedemo i da se školujemo, da naučimo nešto novo. I da taj porodični i bračni život će doći vremenom. A koliko je važna poruka koju šaljete, a to je ona da svaka devojčica mora da misli na svoje obrazovanje? Svaka devojčica ili žena ima svoj san i može da ga ostvari ako to žena. A znamo da ovde dolaze mlađi učenici, pa kako vas gledaju ove devojčice koje dolaze? Sad ste stekle popularnosti u kraju, ali hoće da budu i one deo Pretty Loud Banda? Sada su i one sklone ka repu, ka muzici, jako nam je drago zbog toga, zato što se gledaju na nas. Pre nije bilo tako mišljenje o nama, jednostavno sada kada je počela ta i medijska pažnja i popularnost, jednostavno su gledaju na nas i nama je to jako nam laska. Vi ste sve učenice, idete u srednje škole. Šta kažu drugari iz razreda? Koliko im je zanimljivo? Slušaju vašu muziku? Jesu poruke za tim? Da, moje drugarice iz razreda me jako podržavaju u tome što radim. Jako im je zanimljivo da nešto tako romsko i to što je mešano romski hip-hop i sve to, jako im je drago i jako im je zanimljivo to što radim. A šta kažu stariji, komšije, prijatelji? Pa uglavnom nas dosta njih podržavaju u ovome što radimo. Više je bilo pozitivnih reakcija, je li tako? Da, uvijek je bilo nekih pozitivnih reakcija, naravno mi smo spremni i na negativne komentare, zato što uvijek mora to da bude. Negativna energija nas podiže. A pozitivna još više, je li tako? Jedan, moram da pomenem da je jedan od najvećih nastupa je Pretty Lauda bio u Londonu na WOW festivalu Women of the World, sve žene sveta. Kada? Na BBC radio su nastupili. Pa u ovo vreme je prošle godine. Prošle godine. Nastupali smo u raznim romskim kulturnim centrima, u narodnim pozorištama. Kako sarađujete evo sada tokom pandemije sa ostatkom benda? Ali imate neki projekat zajednički? Pa pripremamo jednu zajedničku pesmu, ali malo ide sporije zbog svog svega ovoga. Jer ne može baš sve preko da. Online. Da. Da, radimo online zato. Evo sad smo pomenuli velike uspehe i nastup u Londonu i nastup na nekim festivalima. Da li je ipak najveći uspeh kada vidite baš te mlađe generacije koje u vas gledaju kao idole? Nama je i tekako drago kad vidimo da nas muškarci podržavaju, jer kada se muškarci podržavaju u nekom feminističkom potezu, mislim da je to i tekako veliki uspeh, a i mi imamo puno naše muške podrške i meni je najviše drago zbog toga. Evo da istaknemo da ne zaboravimo pred na kraj razgovora, ipak je Pretty Loud potekao iz Grab fondacije i sada tokom ove godine mnogo je dece koje nisu imala jednak pristup obrazovanju, ovde oni dolaze, imaju podršku. Kakva je situacija u vašoj okolini? Kako deca uspevaju da prate nastavu tokom ovih meseci? Pa uglavnom online. Ali neka deca nisu mogućnosti da rade online, pa zato centar im pomaže da ovde dođu i da rade domaće i duće. I evo da vas pitam za kraj, gde vidite vi sebe za jedno 5 ili 10 godina? Ja sebe vidim na jednoj velikoj sceni gde pevam i gde ljudi pevaju moje pesme. Ta naša. Ta naša pesma. Definitivno je da se sve mnogo lepo slažete. Da. Želim vam da se što pre vidite sa drugaricama iz Beograda i da imate još mnogo uspešnih projekata koje ćete da podelite sa nama i da onako vaša muzika zaživi
i u romskoj, ali i u većinskoj zajednici. Hvala što ste govorile za Južne vesti. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta.